Znate li tko je baka prase? I da, mnogo ljudi se danas pita, ko je zapravo baka prase? Kako je moguće da jedan čovjek, protiv koga se na izgled urotio cijel svet, od armije hejtera na internetu, preko ozbiljnih medijskih kuća, pa sve do onih najopasnijih struktura, uvek, ali baš uvek, izlazi kao pobednik? Skoro u svakoj drami on ostaje na nogama. Da li je on samo neverovatno srećan ili iza njega stoje neki jaki ljudi? Neka nevidljiva sila koja je mnogo veća i od njega i od njegovih neprijatelja. Zastanite na trenutak i vratite film unazad. Brate, htjeli smo mi da uzmemo Urusa, ali znaš, mnogo je upadljiv. Aha, jasno. Pa kao, ne bismo da ga imamo, ali baš bih voleo malo da ga provozam. Ma bre, naravno, brate. Sve može. Svi se sećamo onih jezivih glasina koje su kružile Beogradom, zar ne? Priče da je reket na baku praseta pokušao da udari niko drugi do zloglasni klan Velje Nevolje. Sećate li se naslova? Sećate li se šaputanja po gradu? Pričalo se da su ga odveli na stadion, da su tražili cifre od kojih se običnom čoveku zavrti u glavi. Navodno, tražili su mu zaštitu. A kada je on prema toj urbanoj legendi pitao od koga me to štitite, dobio je odgovor od kog se ledi krv u žilama, pa od nas. Većina ljudi bi se nakon takvog susreta povukla. Većina bi ugasila kanal, nestala iz javnosti, pobegla u inostranstvo. A šta je uradio baka? Nastavio je. Kupio je još bolja kola. Snimao je još luđe klipove. Pa da, neki kažu da je to tačno, neki kažu da nije. Neki teoretišu da sama država stoji iza njega, dok drugi tvrdi da ga čuvaju neki opasni ljudi iz senke. Ali, ako želite da saznate pravu istinu o tome ko i šta stoji iza njega i zašto je on praktično neuništiv u ovoj digitalnoj areni, to je tema za neki drugi video koji već imate na kanalu. Danas otvaramo jedan potpuno novi dosje. Danas pričamo o nečemu što na prvi pogled deluje bezazleno, ali krije mnogo dublju pozadinu. Danas govorimo o tome zašto se i kako usudio Mario Vrećo da udari na instituciju zvanu Baka prase. Zašto je samo jedno pojavljivanje Relje Popovića u Bakinom vlogmasu bilo okidač da Mario Vrećo donese radikalnu odluku, da u potpunosti baci u kantu i nikada ne objavi epizodu Momčadije sa Reljom. Razmislite o tome. Imate zvezdu, imate snimljen materijal, imate sigurne preglede i vi to bacite. Zašto? I kako i zašto se od toliko mnogo youtubera koji streamuju kocku, koji promovišu kazina, koji žive od ruleta, Mario uhvatio baš za baku praseta? Dobrodošli u dosje. Da li je baka prase zapravo najlakši kontent za probijanje i dobijanje još više para na Balkanu? Svi znamo ko je Mario Vrećo, zar ne? Ili barem mislimo da znamo. Hajde da napravimo kratak presek. Momak koji je počeo kao osveženje na sceni nije bio klasičan galamdžija. Bio je onaj cool lik iz kraja, duhovit, pomalo ciničan, inteligentan. Krenuo je sa reakcijama, skečevima, pričama iz života. Publika ga je zavolela jer je delovao normalno u moru ludila. Onda dolazi era Momčadije. Okupio je ekipu, više drugara, napravili su brand, igrali su mafiju, igrali su Among Us. To je bio pun pogodak. Uspeli su da dobiju toliko mnogo pregleda, bukvalno na svakom videu. Bili su sinonim za dobru zabavu, za nešto što možete gledati sa društvom, a da vas nije blam. Mario je tu zacementirao svoju poziciju kao jedan od vodećih kreatora. Napravio je uspešan YouTube kanal, svaka čast na tome. Izgradio je imidž moralne vertikale, nekoga ko prepoznaje šta je dobro, a šta loše na internetu. Ali, kao i u svakom dobrom filmu, zaplet nastaje kada heroj postane žrtva sopstvene potrebe za pažnjom. Otkako je predstavio sebe kao tog dobrog, cool lika, postalo je jasno da mu treba meta. Neko ko je sušta suprotnost.
I ovdje prelazimo na suštinu problema. Na ono što mnogi prečutkuju. Zašto? Od svih youtubera koji kockaju, a verujte mi, ima ih na desetine, njemu baš toliko smeta baka prase. Hajde da počnemo ovako, jednom brutalnom istinom. Porano, pre nego što je postao moralni sudija. Čak je i Mario Vrećo pravio videa u kojima kocka. Da, dobro ste čuli. Postoje snimci, postoje dokazi. Mario isprobava slotove. Mario vrti vočkice. Mario traži metode kako da pobedi kazino. I ne, to nije bilo u edukativne svrhe tipa deca, ne radite ovo. To je bilo u stilu hajde da vidimo možemo li da uzmemo pare. Sjećate se tih klipova? Njegova reakcija na dobitak nije bila gađenje. Bila je euforija. Old school for the win. Vikao je kada bi mašina izbacila dobitak. Tada mu nije smetalo. Tada to nije bila promocija zla. Sve dok nije poželeo da dobije malo veću pažnju, kocka je bila samo još jedan zabavan video na kanalu. Ali vremena su se promenila, momčadija počinje da snima, zovu razne poznate ljude, prave ozbiljnu priču. Posljednji gost im je bio Relja Popović. I tu dolazimo do ključnog momenta pucanja. Relja, mega zvezda, snimi epizodu sa njima. Sve super, sve cool. Ali samo par dana kasnije Relja se pojavljuje u bakinom vlogmasu. Voze se u skupim kolima, zezaju se, baka je u svom elementu. I šta radi Mario? Odjednom, kao grom iz vedra neba, počinje da im smeta Relja. Odlučuju da tu epizodu u koju su uložili vreme i novac uopšte ne objave. Zvaničan razlog? Principi. Ne žele da promovišu nekoga ko podržava promotera kocke. Ali hajde da se ne lažemo. Postavljaju se 3 ključna pitanja. Ko, kako i zašto? Zašto je ovo potrebno Mariju Vreću? Dok SEO Balkan, nažalost, tone u kockarsku groznicu, dok stotine influencera reklamiraju kladionice, on odlučuje da krene u krstaški rat baš protiv bake. Da li zaista mislite da je on samo antikocka borac? Ili je samo možda anti-baka prase borac sa jednim jedinim ciljem da dobije više pregleda i postane još popularniji? Iskreno, najlakše je probiti se u trending ako prozivaš nekoga ko je ubedljivo najpopularniji na Balkanu. Taka je, zar ne? To je stara škola YouTube-a. Zakači se za jačeg i čekaj da te talas podigne. Iskreno, i na mom kanalu ima dosta videa o baki prasetu. Pratimo njegov rad, analiziramo njegove poteze, ali nigde, ni u jednom videu, niste mogli da čujete da sam ga isprozivao ili da sam mu solio pamet rečima zašto radiš ovo, zašto radiš ono. Zašto? Zato što, voleli ga ili ne, u svakom videu možete pronaći moment gde kažem da je baka prase genije. Pogledajte činjenice, njegov net worth, njegovi automobili, njegove nekretnine, njegovi poslovni poduhvati, njegovi uspesi govore sami za sebe. Taj čovjek je uspeo da unovči svaku reč koju izgovori, svaku dramu pretvori u evre, svaki napad na njega pretvori u marketing. On je mašina za pravljenje novca. I dok on gradi imperiju, sada preko njega neki drugi ljudi, pod maskom morala, probaju da se probiju i uzmu mrvice sa njegovog stola. I da li je ovo pametno za Marija Vreća? Da se podsjetimo malo istorije. Kako su prošli prethodni ljudi koji su probali da uđu u otvoreni rat sa bakom prasetom. Groblje YouTube karijera je puno onih koji su mislili da mogu da ga sruše. Sjetimo se samo Željka Mitrovića. Čovjek koji drži skoro celu srpsku medijsku scenu. Vlasnik Pinka, jedne od najmoćnijih televizija na Balkanu. Imao je nacionalnu frekvenciju, imao je dokumentarce, imao je sve resurse ovog sveta. I izgubio je. Baka ga je pobedio na njegovom terenu koristeći samo internet i svoju bazu fanova. Da ne spominjem i ne nabrajam još mnogo drugih ljudi koji su probali da uđu u dramu sa njim. Na kraju, baka uvek pobedi. Šta mislite, da li će baka prase i u ovoj drami pobediti? I još važnije pitanje, da li je Mario Vrećo uopšte vredan davanja takozvane pažnje od strane bake praseta?
Jer, pazite ovo, svi argumenti koje je izneo Mario Vrećo padaju u vodu kada se malo zagrebe ispod površine. Nema to veze sa vezom. Kaže da je problem kocka, u redu, ali celom Balkanu je kocka u genima, nažalost. Ali postoji jedan moment koji ruši celu Mariovu priču. Moment kada shvatite koliko je sve ovo selektivno. Duri je bio trenutak kada je pomenuo i Nikolu Jokića. Ajde da postavimo jedno dobro, logično pitanje. Najbolje pitanje dana. Zamislimo situaciju. Nikola Jokić, MVP, najbolji košarkaš sveta, ponos nacije, pošalje poruku Mariju Vreću. Ćao Mario, gledao sam Momčadiju, super ste. Jel mogu da dođem da gostujem u jednoj epizodi? Da snimamo zajedno? Šta bi rekao Mario Vrećo? Da li bi rekao, izvini Nikola, ne može. Ti si promoter kocke. Video sam te na billboardima za kladionice. To se kosi sa mojim moralnim načelima. Bi rekao ne? Ma dajte, molim vas. Naravno da ne bi. Trčao bi da snimi. Hvalio bi se na sva zvona. Sekako da mu ne bi rekao da ne može zato što ima sponzora neki kockarski sajt, zar ne? I tu dolazimo do suštine. Jokić promoviše kladionice mnogo više i mnogo šire nego baka. Njegovo lice je svuda. Ali Mario njega ne sme da dira. Jer ako udariš na Jokića, udaraš na nacionalno blago i narod će te razapeti. Ako udariš na baku, dobijaš aplauze od moralne elite. To se zove licemerje. Idemo korak dalje. Da li ako bi sutra baka prase ponudio neki dobar, ali stvarno dobar dogovor Mariju Vreću? Recimo, ugovor kakav baka ima i da mu kaže Mario, evo ti milioni, samo treba da streamaš kocku. Šta mislite, da li on ne bi kockao? Budimo realni. I on bi se promenio odmah, 100/100. Od antikocka, borca postao bi. Pa dobro, to je zabava, svako odgovara za svoje pare. Glavna poenta ove cele priče, novac je taj univerzalni jezik koji briše principe. Ovim potezom, govoreći protiv bake praseta stvari koje nemaju veze sa vezom, cilj mu je samo jedan, da se što više probije na balkanski YouTube i da dobije veću pažnju. On koristi baku kao odskočnu dasku, koji sada drži pridike, postao bi neko ko podržava kocku. Zato nemojte slepo verovati u sve te ratove za moral i pravdu na internetu. Iza svakog tog rata se krije digitron. Iza svake prozivke se krije želja za pregledima. Baka prase to bar radi transparentno. On kaže dajte pare. Ovi drugi to rade upakovano u celofan lažnog morala, dok u potaji sanjaju da budu na mestu onog koga napadaju. Šta vi mislite o ovome? Da li je Mario Vrećo pravi borac za pravdu ili samo vešt manipulator koji koristi baku za marketing? Da li će baka odgovoriti brutalno kao što samo on zna ili će ga ignorisati kao nebitnog? Pišite mi u komentarima Team Baka ili Team Mario. Želim da čujem vaše mišljenje. Ako vam se svideo ovaj dosije i ako želite još ovakvih analiza gde pričamo ono što drugi ne smeju, obavezno bacite taj like, pretplatite se na kanal i uključite zvonce. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!